Ali on mi se zahvalio i danas je rekao, Maja je prepoznala da imam jajnike. Ja kažem, pa jer vidiš da se sam deklariš? Kaže, pa jeste. Njemu ne smeta. Dobro, ali on mi je pa još i jedini koji hrabro priznaje. A Žarko ide sa njim i kaže, Žarko, šta je sve jedno ko je napred ili pozadi? Rupa je rupa. Je li rekao to? Pa šta znači to? Pa to znači da je i on... Ali nije govorio o tome nikad ovaj... Jeste, evo, pitaj Bobana, ja ne lažem. Ja što sam rekla ne lažem, pitaj Bobana da li je to rekao. Pa dobro to, ali pazi, mislim... Tamo kod njih je to normalno, u Parizu to njima normalno da budu i... Nema to veze sa Parizom. To je lična stvar. Strašno. Znaš, nije to... Je da su Francuzi stvarno pederi, kao... Ljudi. Ali ne u seksualnom smislu. Nego u kom? A misliš karakterna osobina? Da, bre. Sad sam te razumela tek. Do sad mi nije bilo jasno. Znaš, ja volim radikalna razmišljanja. I Soraja je toliko fina i sad neće da bude... Ja, pa slušaj, Soraja. Ava. I sad neće da bude sa Željkom više. Nešto je iznervirao ili je ukapirala da prdi, znaš, da je nekulturan. Žarko ovde prdnuo kad je bio sa Bobanom, a bila Maja Volk. Maja je tela da umre pored njih ovde. Ladi sa papirima. Ono smrdi cela soba. Oni ovde sede. Boban kaže, pobacit ću. Strašno. A njima je to normalno, a ja to ne razumem. Pa koje je to vaspitanje? Ja to ne razumem. Šali se ona. Ne šali se ona, Žarko je stvarno prdnuo. Ona je slučajno došla. Majke mi. Pa i Žarko prdi po sobi non stop. Ovaj Željko. Vidjeli smo sad tamo kad je pušio ovaj mali, da je napisala roza karminom, pink karminom. Šteta. Šta je fenomen. Verovatno žalila za Urošem što je izašao. Popizdio je Željko. Pa Željko uopšte nije za nju, bre. Željko je nevaspitan, nekulturan, klinac. Njemu treba još 100 godina, a možda ni tad neće postati pravi muškarac. Ona je bila zaljubljena u Uroša. A to nije sramota. Možda nije on za nju, a nije ni on za njega da jebe oca. Kad nije, onda nije. Nisu bili jedno za drugo. Kakvi, bre? Drugo, Uroš voli jake žene. Uroš voli jake žene, jake. Uroš ne voli da vidi slabost. Razumeš ti to? Ne znam koga poznaješ. Više ga ne poznajem. Ako me nominovao i priča ružno za mene, ne poznajem ga. Osoba koja promeni mišljenje zbog toga što je neko pričao s njim, ne znam šta bi ti rekla, ali ne znam šta je istina dok ne izađem da mu pogledam u oči da vidim šta je istina. Ja ne znam šta je istina.